sljedeće predavanje je fizička aktivnost. Predavač je primarius dr. Milena Dreger, specijalista fizijacija i subspecijalizacije iz reumatologije. U 1927. godine radi u specijalnoj bolnici za reumatske bolesti Novi Sad i Gornja Banja. Aktivni učesnik na mnogim skupovima u zemlji i inostranstvu. Član OSA i član upravnog odbora podružnice OSA Novi Sad. Održava preko 10 predavanja za članove OSA. Uvijek se odaziva svim akcijama OSA i redovno podržava obeležavanje Svjetskog dana borbe protiv arterijskleroze. Izvolite. Poštovani slušalci, namjerno neću da kažem bolesnici, nego slušalci, cilj mog predavanja je fizička aktivnost. Ovim želim da vas podstaknem da razmišljate o značaju fizičke aktivnosti i želim da vam ovo predavanje pomogne da neke stvari promenite, usvojite ili nastavite da vežbate redovno. Artritis znači inflamaciju, zapaljenje i deo je različitih vrsta reumatskih bolesti. Od artritis mogu da imaju i deca i odrasli, a zajedničko je da osim samog zgloba biva zahvaćen kod artritisa i mišić, tetiva, ligamenti, fascije, ali kod tih zapaljenskih bolesti bivaju zahvaćeni i unutrašnji organi. Bolest karakteriše jutarnja upočenost, nelagodnost, zamor, frustracija, zglob je otečen, bolan i topao, i uvek tokom trajanja same bolesti dolazi do nastanka trajnih oštećenja, kod većine bolesnika i deformiteta, dolazi do gubitka snage, smanjuje se obim pokreta, dolazi do poteškoća u hvatanju predmeta, nastaje fizička onesposobljenost u manjoj ili većoj meri, nastaju teškoće u svakodnevnom životu, samozbrinjavanju, obavljanju posla, bavljenje nekim svojim hobijem. I na kraju dolazi do nastanka invalidnosti i osoba postaje zavisna od pomoći drugih, ugrožena je socijalizacija, kretanje u društvu, porodici, na poslu i značajno se menja kvalitet života. Veoma je važno da bolesnik poznaje prirodu svoje bolesti, da je, na primjer, reumatoidni artritis hronična, progresivna bolest koja vremenom može dovesti do teških i trajnih oštećenja. Dobro obučeni bolesnici, dobro edukovani, oni koji poznaju dobro svoju bolest, lakše se suočavaju sa bolešću, bolje sarađuju u terapiji i ređe pate od depresije. Naravno da je lečenje medikamentima neophodno, i ako mogu da kažem broj jedan, oni se moraju redovno uzimati, ali je važno i vežbati, održati zglobove u normalnom položaju, izbalansirati fizičku aktivnost i obavljati odgovarajuće vežbe koje će održati pokretljivost zglobova i snagu mišića. Vežbanje treba da bude sastavni deo lečenja svakog reumatskog bolesnika. Vežbe treba sprovoditi od samog početka bolesti i paralelno sa svim drugim oblicima lečenja. Većina ljudi se danas kreće premalo, to svi znamo, jer je moderan način života, uglavnom sedentaran, vozimo se kolima, sedimo u autobusu, gledamo televizor, dosta smo nad računarima, tako da uglavnom se dosta sedi i veoma malo idemo peške. Koristi od fizičke aktivnosti su daleko veće nego što mislite. Redovno vežbanje ili bilo koja druga fizička aktivnost omogućava da se očuva, to jest održi obim pokreta zgloba, da se studije su pokazale da vežbe mogu da kontrolišu bol, da se poveća mišićna snaga i izdržljivost, da se jačaju kosti, što je važna pomoć u borbi protiv osteoporoze, vežbe pomažu održavanju idealne telesne težine, balansu i koordinaciji pokreta, vežbe smanjuju stres, omogućavaju bolji san, smanjuju zamor, bolje dišemo kada se vežba i poboljšava se opšte zdravlje. Preporučuje se 30 minuta umerene fizičke aktivnosti svakog dana i aerobik 20 minuta 2 do 3 puta nedeljno. Godine nisu barijera za vežbanje. Može se početi i može se vežbati u bilo kojoj životnoj dobi i veoma je važno vežbe početi u ranom stadijumu bolesti. Studije su pokazale istraživanja da muškarci i žene preko 65 godina mogu da postignu značajno poboljšanje snage, izdržljivosti i elastičnosti već nekoliko nedelja posle kontrolisanog vežbanja.
Vežbe pomažu održavanju idealne telesne težine. Svi znate da gojaznost znači veći dodatni pritisak na zglobove, znači kukove, kolena, stopala i kičmu. Da je gojaznost zapravo rizik za nastanak drugih hroničnih bolesti, šećerne bolesti, povišenog pritiska i infarkta srca, a zamršavljanje, vežbanje je podjednako važno kao i dijeta. Vežbe, ukoliko se rade pravilno i pod kontrolom, ne utiču na pogoršanje artritisa, ali je potrebno znati pravilno i koristiti. Vrlo je važan odmor, on pomaže u smanjenju zapaljenja zgloba, ali samo se smanjuje aktivnost zgloba koji je u zapaljenju. Ostale zglobove treba koristiti, znači u periodima pogoršanja važan je odmor, ali ne treba prestati sa fizičkom aktivnošću, sa vežbanjem. Znači, važno je naći najbolju kontrolu i najbolju kombinaciju između odmora i aktivnosti i programa vežbi. Pre početka vežbi važno je konsultovati lekara i terapeuta, važan je taj individualni pristup. A ono što vrlo često svi pitaju, to je kada je pravo vreme za vežbanje, da li je to odmah ujutru ili tokom dana. Nema pravog vremena koje možemo savjetovati, zapravo pravo je ono vreme kada vi izaberete i kada vi to želite. Sve je znači podjednako dobro. U prvim nedeljama vežbanja može se javiti neprijatnost u mišićima koji nisu naviknuti na vežbe i može se javiti bol. Ukoliko taj bol traje 2 sata posle vežbi, znači da ste preterali. Potrebno je tada smanjiti broj ponavljanja vežbe, postepeno povećavati, postepeno se angažovati. Znači da kod preteranog vežbanja javlja se, prepoznaćete preterano vežbanje jer se javlja stalan zamor, smanjenje obima pokreta, povećanje otoka i stalan bol. Tada možemo pokušati sa toplim tušem i lekovima i stavljanjem leda na otečene zglobove. Treba odrediti sposobnosti i mogućnosti svake osobe, znači individualni pristup je ono što je veoma važno imati na umu. Ovo, ja mislim da je jako važan slajd, govori nam koliko je zapravo važno naše dobro držanje tela, to jest postura. Svi svoju posturu možemo videti tako što se pogledamo u ogledalo, stanemo spreda i sa strane, jer je ta idealna postura od vitalnog značaja za funkcionisanje u svakodnevnom životu. Kičmeni stup je naslonjen na sakralnu kost, na njoj balansira čitav kičmeni stup sa fiziološkim krivinama, održava se balans u odnosu na centar gravitacije, a mišići imaju antigravitacionu ulogu i podršku preko ligamentarnih struktura. Sjetite se ono, mnogi od nas kad smo bili deca, rekli su nam ispravi se, stoji pravo, i svoju posturu ćete proveriti najbolje na taj način kada stavite knjigu na glavu, znači da stojite uspravno, učenog trbuha, spuštena ramena, isturene grudi, uši treba da budu u nivou ramena, znači kao kada bi hodali sa knjigom na glavi. Evo vidimo sliku ovog jednog mladog dečaka koji ima loše držanje tela, pogrbljen je, slabi su mišići, telo pada napred i tada se pogoršava deformitet, skraćuju se grudni mišići, pogoršava se deformitet kičme, stopala, može da ima poteškoće pri hodu i kretanju. Vrlo je važno misliti na držanje, kako stojite, kako sedite i posturu treba održavati dok hodate, dok vozite auto, dok sedite i gledate televizor. I tada dobra postura postaje navika. Od vežbi, osnovne vežbe koje primenjuju naši bolesnici, to su vežbe održanja ili povećanja obima pokreta. One su osnova svakog programa vežbi, omogućavaju održanje elastičnosti, omogućavaju dobru posturu i snagu, rade se lagano da se postigne pun obim pokreta zgloba. Radi se i u prisustvu bola i otoka zglobova, ali ih tada treba dozirati. Poželjno je raditi ih 2 puta dnevno svakog dana. Svaki zglob treba da izvede pun obim pokreta, 3 do 10 ponavljanja u svakoj seriji, postepeno povećavati broj i ponavljati ih polako. Vrlo je važno znati kako se zglob pozicionira. O tome možemo i kasnije nešto, ukoliko bude pitanja kako se pozicionira ručni zglob, koleno, da bi sačuvali zapravo pun obim pokreta u zglobu.
Vežbe snage su veoma važne. Mišići koji okružuju zglob tokom vremena postaju atrofični, slabi, javljaju se kontrakture, zgrčenost mišića. I vrlo je važno jačati antigravitacionu mišiće. To su stabilizatori donjih ekstremiteta koji su nam ključni za funkciju hoda. Znači, vrlo je važno održati taj, kako mi kažemo lekari, kinetički lanac mišića. To su mišići koji istežu kičmu, mišići koji omogućavaju stabilizaciju bukova, kolena, i kombinovati te vežbe treba sa mišićima koji ispravljaju ili, da tako kažem, istežu ramena i kičmu. One su zahtevne, treba sa njima početi polako, postepeno se povećava broj ponavljanja, a kod vežbi snage se zapravo od mišića zahteva da radi više i da postane jači. Zovu se i vežbe izdržljivosti. Mnogi vežbave znaju, edukovani su i one se rade tako da se mišić drži zategnut i broji 5 do 10 sekundi se zapravo zadrži u tom položaju. Treba ih ponavljati 10 puta svaku vežbu i postepeno povećavati broj. Kada kažemo aerobik, obično mislimo da su to ovi ljudi mladi ljudi koji su vrlo aktivni, koji žustro vežbaju uz muziku. Međutim, vidjet ćete kasnije da se te aerobne vežbe mogu raditi u bilo kojoj životnoj dobi i kod velikog broja zapravo bolesti. Cilj aerobnog vežbanja je da se postigne željena srčana frekvenca i da se održi tokom celog vežbanja. One su efikasne za srčani mišić, sagorevaju više kalorija, ubrzavaju metabolizam i aerobne vežbe zovu se kardiovaskularne vežbe. Najbolja forma aerobik vežbi kod osoba sa artritisom to je hodanje, vožnja bicikla i plivanje. Kada počnete neku vežbu, postiže se znači određeni tempo, zatim taj tempo hoda ili plivanja ili vožnja biciklom treba održavati dok se malo ne ohladite. Više različitih tipova aerobik vežbi koje osobe sa artritisom mogu da rade, znači postoje različite vežbe. Pravilna je aerobna vežba kada se malo zadišete i malo oznojite. Puls tada ne bi trebalo da bude brži od 150. Ukoliko se puls ubrza na više od 150, znači da ste malo preterali. Ove vežbe pomažu u povećanju snage, izdržljivosti, pomažu u kontroli, to je smanjenju telesne težine, poboljšavaju san, jačaju kost, pa su dobre i u borbi protiv osteoporoze. Vežbe smanjuju depresiju. Znači, ponovo napominjem da je potrebno posavetovati se sa lekarom o stanju srca i krvnog pritiska, stepenu oštećenja zgloba i tada vežbati onoliko koliko je zapravo za tu osobu dovoljno. Aerobik se preporučuje 20 do 30 minuta, 2 do 3 puta nedeljno, ukoliko je to previše, posle svakih 5 do 10 minuta možete napraviti pauzu. Hodanje je najlakši način vežbanja, povećava se snaga, hodanje je dobro za srce i pluća, deo treba da bude svakodnevnog života, hodati znači do prodavnice, do posla, izaći jednu autobusku stanicu ranije i treba šetati 20 do 30 minuta, 2 do 3 puta nedeljno. Znači to je ono idealno. Svako treba da prilagodi određenu aktivnost spram svojih mogućnosti. Plivanje je dobra vežba za svakog. Plivanje omogućava istezanje i jačanje mišića. Voda olakšava pokrete tela, minimalno se opterećuju zglobovi i smanjuje se bol. Hidroterapija u bazenu pomaže relaksaciji, pokreti se lakše izvode, a znamo koliko je to i pogodno i zabavno i za decu. Vožnja bicikla je takođe dobra aerobna vežba, može da bude pravo uživanje, bicikl može da se adaptira za osobe sa invaliditetom, a vožnja u prirodi ili na statičkom kućnom biciklu dok slušate muziku ili televizor takođe može da bude vrlo korisna i zabavna. Joga kombinuje vežbe disanja i relaksaciju, popularna je, postepeno povećava elastičnost, snagu tela i duha, može povećati tonus mišića, pokretljivost zgloba i da pomogne u relaksaciji. Takođe, vežbe se obavljaju i tokom dnevnih aktivnosti. To su one naše dnevne rutinske aktivnosti, kao što je usisavanje, i to je dobar primer aerobne vežbe, pranje sudova pomaže održanju pokreta,
ostavite daljinski upravljač, jer svaki put kada krenete po daljinski upravljač, promenit ćete položaj tela i učiniti nešto dobro za sebe. Baštovanstvo koje ima mogućnosti, takođe je dobar način za vežbanje zglobova. Penjite se stepenicama ukoliko nemate probleme sa kukovima i kolenima. Kada imate artritis, redovno vežbanje je jedna od najboljih stvari koje možete uraditi za sebe, za svoje zglobove i svoju bolest. Imaćete više energije za obavljanje svakodnevnih obaveza, bit ćete zadovoljniji sobom i imat ćete bolji kvalitet života. Zahvaljujem dr. Ketenjan na predavanju i pozivam na pitanje i diskusiju. Mnogo stvari je rečeno, ja se nadam da će bar nešto od toga ostati u vašim mislima i da ćete promeniti bar nešto u smislu vežbanja, dobrog držanja tela, kretanja, hodanja, plivanja. Nije lako, ali treba krenuti. Može jedno pitanje, koliko je u vas vežba? Koliko nas vežba? Da, potrećemo ruke. Pa, znaš, koliko kinje ili za... Redovno, recimo, tri puta redovno ili šeta. Bilo kako vidio. To je super. Ja ne imam sad, ti ste samo mi zanimljava. Kao valice. Ne dam da ti podigo ruku. Jedino se kod osoba koje imaju Bechterev savjetuje vežbanje i preko granice bola. Znači, treba inače vežbati do granice bola, osim kod morbus Bechterev, to je kod amblozirajućeg spondilitisa, gde se vežba i preko bola. Plivanje je idealno, tu nema šta. Sve da pitamo, koliko vežbanje sa tegovima, znači, sa nekom velikom težinom, ali na primjer 2 kg i tako, može da naškodi pacijentu koji je imao staru frakturu pršljena, ima osteoporozu, recimo ono -2,5 standardne devijacije. E sad, da li to opterećenje toliko može nešto da naškodi ili naprotiv možda i podstiče formiranje kosti? Da, kod osteoporoze je vrlo važno raditi vežbe, to su vežbe snage koje omogućavaju dobar tonus mišića, jer kičmeni pršljenovi i sve kosti su meke, krhke. Znači, treba kosti zaštititi tako što mišići treba da budu dovoljno jaki, dovoljno snažni. E sada, da li je 2 kg mnogo, to je prosto individualno. Mislim da to nije neki veliki teret. Mnogo je važnije, čini mi se, da se rade vežbe pravilno i to da se ne rade vežbe, kako mi kažemo, vežbe koje izazivaju savijanje trupa, vežbanje da ležite na stomaku. Znači, mislim da je pozicija tela pri vežbanju, tu treba obratiti pažnju, a 2 kg mislim da to nije veliki teret. Ali to je 2 puta po 2, znate, to je 4 kg. Ja mislim da to nije veliki teret. Ali kažem da opet individualno, da li krećete sa vežbanjem ili ste već postigli. Znači, u svakom slučaju treba početi postepeno i onda kada se već, da kažem, utrenirate, onda i te vežbe snage. Mislim da je to u redu. Da li, pošto ste rekli da vežbe treba da budu 10 puta i svaki put povećavati, da li štetimo sebi ako redovno radimo vežbe, ali to bude po 5 vežbi? Znači, ako nemamo mogućnost, da za tih 5 imamo vremena? To je opet onaj individualni pristup. Znači, svako treba da osluškuje sebe, svoje telo, svoje mogućnosti i da uradi onoliko koliko osjeća da može i koliko prija. Svako pogoršanje posle vežbi koje je, rekla sam već, dugo trajno izaziva zamor, nije preporučljivo i nije dobro. Znači, svako neka osluškuje svoje telo i tako neka se ponaša i neće pogrešiti.
Hvala. Ja sam više puta od reumatologa čula kad kažu vežbanjem se smanjuje intenzitet bola i da na tome treba mnogo raditi. Studije i razne istraživanja su pokazala da se vežbanjem smanjuje bol. Vežbanjem će biti zadovoljniji, srećniji, imati bolji kvalitet života. Sve to utiče zapravo da se taj lanac, bol, spazam, da se prekine i da se živi kvalitetnije. Tako da je... Godine rad za bol. Tako je. Tako. Manje lekova, manje depresije, tada. Znači, vežbanjem puno možete uraditi za sve. A Marija je tipičan primjer šta znači vežbanje. Ajde, kaži nam, pa nije to... Pa nije, ja smatram da je ono... U isto radni lekovi i vežbanje, mislim, zato što ono što sam ja iskustila u životu, to je da bez obzira na terapiju, ako vežbam i ako ne vežbam, postoji razlika. Znači, jednostavno, kad vežbam, osjećam se bolje, manje me boli zglobovi, vjerojatno zato što su mi jači mišići, pa je manje opterećenje u zglobovi. Ali, ja ne se nekako kunim u vežbanje i sa kim god pričam, pitam ga vežbam. Tako da, zato je bilo i ovo moje pitanje, vrlo često oboleli od zapaljenskih reumatskih bolesti nemožda. A ono što je meni jedan fizioterapeut rekao na Institutu za reumatologiju, to je kad onog dana kad ne jedeš, možeš i da ne vežbaš. I to je nekako, ja mislim, prava poruka, ono prosto, mora da se vežba da ovdje sveče. Svaki dan je ovo tri puta jedino i... Terapija, medikamenti, ali bez vežbanja prosto je to nešto što se prožima i jedno bez drugog ne ide. Ja isto imam utisak da bar 2/3 bolesnika ne vežba i ne vežbaju redovno. Povremeno u periodima kad idu na terapije, posle toga to se malo zaboravlja, mišići slabije, onda poteškoće u hodu, penjanje u stepenice, ni stepenice, sve to što čini život. Ja isto imam utisak da se baš... Pa nekako i te banje, mislim, prosto ljudi odu banju, tamo obrade 3 nedelje ili koliko već i kad dođu u kući, to je to. To je kraj. Te 3 nedelje u banji, to je zapravo samo jedan početak. Tu će tek krenuti efekti vežbanja, tek će mišić da se navikne, da se postigne početak nekog usvajanja onoga što je potrebno. Znači, 3 nedelje je samo jedan mali početak. Tek posle stižu oni pravi efekti i pravi rezultati. Ja često čujem ono da se ljudi ljude što država ne odobri banju, to ste komisije, što ne odobre banju i što ne idu u banju u trošku države, a manji broj onih koji ode u banju zaista posle nastavi da vežba i brine o sebi. To je onako... Prosto mislim da treba raditi na tome da pacijenti, ako odu već, ako dobiju od države tu banju, znači moraju da postavljaju odgovornost i... da nastave da vežbaju. Tako i svoje moći. Prema sebi, prema državi, prema drugim. Uzalo na to prosto te paljice od izbora. Marija, dobra je stvar ako čovek odvaja od to vreme za pešačenje. Slažite, bilo koji ovo. Da, na plivanje, znaš, ne mora sve zato što kaže, znaš, neke godine ne nose vežbe, misla, što sam žesno, već ono, ugodno šetnje, znači da radi to tako da ti je, da se osjećaš prijašnje. Sad je pristupačan i ovaj sobni biciklo i to se može priuštiti, mislim da ima povoljnih, tako da... U slučaju, sigurno je poruka vežbe se. Bili smo prošle godine, pretože, kad smo nas zavili na kongresu Hrvatske reumalike i oni su oni jako govorili o banjskom večerju. I sad svi mi kažemo, ne dobijamo od fonda da idemo u banju. Mislim da svi treba da pravimo planove godišnjih odmora prema banjama, a ne prema moru. Prosto, pre rata se nije išlo na more, nego se išlo u banju. Gospoda je išla u banju, moram tako da kažem. Ali ono što jeste važno, to je da se to sve može planirati. Ja nikad neću zaboraviti mog pacijenta koji ima dijabetes i ja kažem, znate, imamo priliku da odete u Vrnjačku banju o trošku fonda. 10 dana na jednu edukaciju, proveru same bolesti i da naučite kroz tu edukaciju kako da radite samokontrolu. Ne, supruga insistira da idemo u Grčku na more.
čovjek dođe iz Grčke i dobije infarkt. A vi znate da dijabetičari češće nego opšta populacija dobija infarkt, što ima veze. Posle toga je usledio drugi, treći, četvrti infarkt, verujte, 4 infarkta čovjek imao. Nažalost, supruga je bolovala od lupusa, ona je i preminula. Šta je moja poruka? Da planiramo, znači, svoje lečenje i svoj odmor. Da to bude za našu korist. Jer kažu, evo, doktorka je tu, pa neka prosto kaže da li je to tačno, da efekat banjskog lečenja traje i do 6 meseci. Prema tome, ako čovjek može da sebe organizuje, ko može, ne možemo svi, ali ko može, može 2 puta godišnje da ode u banju, a između da vežba sve vreme i da to bude u suštini najbolje za održavanje, znači, dobre funkcije koštano-mišićnog sistema, smanjenje bola, pa boga mi i psihičko rasterećenje. Prosto taj neki plan kako čovjek da sebi pomogne. Banja je svakako najbolji način. Ja vrlo često mojim bolesnicima koji dođu na ambulantnu kontrolu, vrlo često prepisujem vežbe. Kad se malo ulenje i osjetite da su se nekako umorili, malo zastali, da opet dobiju taj podstrek i podsticaj da se vežbi neki koji su zaboravili sve te i da se opet, da kažem, da prihvate i da nastave da vežbaju ili da počnu da nastave kako god. Tako da je to jako važno. A kada govorimo o odlasku u banju trošku fonda, vi znate da na našem sajtu imate pravilnik o banjskom lečenju, pa pogledajte malo kako ima pravo, pa da traži kada ima pravo, a ne da traži kada nema pravo, nije da čekaju da nađu razlog da ne daju banju, a nije da nema. Dobro, da dodam za one koji ne znaju na sajtu, znači www.ors.rs imate brošuru koju smo dobili od Australijskog udruženja, znači gde su pokazane par, 10 vežbi. Zatim imamo brošuru Fizička aktivnost od doktora Brankovića, znači on je pisao o vežbanju i detaljno pisao kako treba vežbati i kada treba. I treća brošura izdata, znači, strane VMA, reumatoidni artritis i vežbe. Znači, 3 brošure su izdate na sajtu. Tai Chi i yoga, ne znam da ste to rekli dok sam bila napravio, Tai Chi i yoga se održava na Institutu za reumatologiju. Yoga 3 puta nedeljno, Tai Chi 2 puta nedeljno, u Kragujevcu ima, ajte vi recite ko je, već ko ide redovno. Može? Može. Ja sam Nadica Zdravković, ovdje iz Kragujevca. Inače, bolujem od reumatske bolesti od 2000. godine. Doktorka Mirjana me leči, mi je fizijatar. Doktorka je oduje. Bila sam stvarno na odelenju, zahvaljujem se stvarno na njihovoj saradnji i razumevanju. Predlog mi je dao, dobila sam u banju sada 21 dan, banjsko lečenje u Bukovičkoj banji. Inače, što se tiče vežbanja, vežbam koliko mogu. Tai Chi je ovde već godinu dana radimo, sad je bilo malo letni period, pa nismo, bili su godišnji odmori. Inače, organizovali smo se stvarno, očekujemo sada gostiću koja je na svadbi i doći će zbog nas da nas ispoštuje. Čekamo je svakog momenta da dođe. Šta da kažem, prijatno mi druženje i vežbe i svi smo nekako zajedno, pa shvatamo jedan drugom i odmah nam je lakše. Tako je, da je lakše. Znači, je bilo kod vas? Ima, ima, jedno 4 godine. Znači, novi sad, evo, nažalost, najaktivnija od sve, svako najčije. Da, nije sa nama, ali imamo vežbe i iskustvo je jako dobro ljudi koji imaju. Ali pacijenti u Beogradu delimično plaćaju te vežbe, a delimično ORS nadoknadjuje. Tako da, mislim, mora čovjek malo i da uloži koliko može, naravno. Ja se izvinjavam, nama su stvarno skupili prostorije ovde u Istri. To je donacija strana napravila prostorije, sportske prostorije. To znači svi invalidi mogu da koriste te prostorije. I medicinska škola nam je isto ustupila prostorije, hvala im stvarno.
Nemam komentare. Znači, možemo da koristimo sve besplatno. Besplatno nam Vesna ovaj drži časove, besplatno imamo prostorije, svi nam izlazu u susret. I svima hvala, stvarno. Institut za reumatologiju također nama 5 dana u nedelji daje gratis prostor na odeljenju za fizikalnu terapiju, nego trenere delimično plaćaju. A inače prostor nam je sve vreme gratis. I ja se zahvaljujem u tom smislu Institutu za reumatologiju. Znači, koliko sam obaveštena, predavanje je staj čija će biti. I čekamo predavača. Hoćete pauzu da napravimo dok ne dođe? Da, kratka pauza, možemo. Ajde, te pauze imamo pauze.